Pa vi ste danas došli na plantaži gazdinstva Gorana Jovanovića u selu Korbelc. Inače, tu možda vršimo berbe koje su već pri kraju. Rod je, ne možemo da se pohvalimo da je dobar, nije ni loš, solidan je, moglo bi da se kaže. Ali ako se uporedi s prethodne berbe iz prethodne sezone, neke od ranije, može da se kaže da je izuzetno slab, jer mi se bavimo dugo tim poslom, tako da možda pre 10-15 godina daleko, daleko je bio prihod i zarada veća nego u odnosu na sadašnje stanje. Koliko dugo uzgajate maline i šta je potrebno pre svega za dobar rod? Pa znači najmanje 15 godina, možda je među prvi u ovo selo se bavimo ovom proizvodnjom. Za dobar rod treba da se usklade više parametra, zapravo treba bar školski da se odrade, znači da se usklade svi parametri, da bude sve to idealno odrađeno, da bi imao maksimalni neki prihod. Ali u ovo vreme sada, znači preko sve to što može da se uloži, da se odradi sav taj trud, da se usmeri u proizvodnju, ima dodatni problem koji utiče na rod, to je zapravo bolest maline ili zaraza, kako da se izrazimo, to je desetkovalo prinos ove sezone posebno. Ne vidim rešenje da li će da se izbavimo s taj problem ili u buduće morat ćemo da tražimo sertifikovan sadni materijal da bi imali neki maksimalni prinos koji je zadovoljavajući za ovu proizvodnju. Koliko zasada imate? Pa imali smo 5-6 šinika s tim što smo sad namalili, zato što je zaražena malina i smo jedan deo iskrčili s namerom da tražimo taj sertifikovani sadni materijal da bi obnovili zasade. Sad trenutno imamo još 2 šinika, ali planiramo, ako se nešto ne desi, neka veća kriza, da obnovimo zasade s tim što bi zasadili ponovo ovaj zdrav sadni materijal. Pošto u ovaj bilo koliko da uložimo, rod ne može da bude kao što je zdrava malina. Tako da najverovatnije da ćemo da obnovimo zasade, ali sa zdrav sadni materijal. Jel imate kupce? Pa kupce privatno smo imali dok u početnoj fazi. Inače, predajemo maline ovde u selu, u hladnjači. Znači, teramo svoje maline na otkup. Jeste zadovoljni otkupnom cenom, kolika je? Pa cena je trenutno 500 dinara. Zadovoljni smo u svakom slučaju, ne znam da li je ovo realna cena, ali ako se uporedi s poskupljenja koja se dešavaju, solidna je.
Možda bi mogli bolje, ali uvek može bolje, da, da. Mi tražimo više. Vi imate i zasade kupine? Da, imamo i kupinu. Kada će kupina? Kupina, znači, kad se završi ovo je pri kraju, možda za desetak dana kreće kupina. Imamo čačanku rodnu, isto je, u istu fazu i ona, znači, zasad je doživao neku bolest, suši se, rešenja nema, možda treba i tu da se zameni taj sadni materijal, da bude sertifikovan, znači zdrav sadni materijal i kad radimo da to ima korist. Korbevčani su vredni ljudi, ovo selo je poznato upravo po voćarstvu. Čime se još bavite i šta još uzgajate ovde? Pa mi na naše gazdinstvo imamo zapravo zastupljeno skoro svaku voćku. Imamo plantažu dunja, plantažu šljiva, jabuka, krušaka, malina, kupina, gajimo i krompir, čuvamo tovljenike, svinje. Znači, malte ne proizvodimo skoro 90% hranu za svoje gazdinstvo i za... U ovom slučaju mi se bavimo proizvodnjom svinja, tovom svinja. Znači imamo na plantaži i svoju pšenicu, hektar i pol, gajimo ječam, pšenicu, kukuruz. Znači skoro sve je zastupljeno, nije u neke velike površine, ali imamo sve. I ko radi, je li to porodične proizvodnje, ali imate neku pomoć? Pa pomoć kao pomoć u suštini može da bude delimična. Uglavnom radnike nalazimo da bi ih platili. Znači pomoć može da bude dan, dva, a malo veća pomoć ne postoji iz taj razlog što takav je način proizvodnje da to dugo traje i ne može neko da nam pomaže. Dugoročno, znači moramo da imamo svoje radnike. Imamo te radnike, uglavnom su penzioneri, pošto imamo problem da nađemo radnike. Oni ih nema, mladi nema. Uglavnom su, znači, penzioneri radnici. Vredni kao i uvek. Da. U ranim jutarnjim satima počinje berba i do kog vremena otprilike berete maline? Vi ste mi rekli da to otprilike to branje ide kao piramida, pa bih ja voljela da nam objasnite šta to znači. Što se tiče maline, znači počinju, zapravo berba počinje početkom meseca. Kod nas je uglavnom počela početkom meseca, pošto smo mi nekako stacionirani u neko mesto koje je zaklonjeno od hladnih vetrova, tako da se maline razviju u odnosu na druge koje su dole pored reke, prve se razvijaju i zapravo i donose plodove pre svih. Ima uzlazna putanja, znači prve berbe su skoro zanemarljive po težini, kilaži. Svaka sledeća berba ima svoju težinu, veću težinu, veći prinos, dok dostigne neki vrhunac kada u toj berbi se nabere najviše, primjera radi na površinu od 2 šinika. U ovom slučaju nije taj primjer adekvatan, ali možda se desi da ima 500-700 kila u neku maksimalnu berbu koja je dostigla svoj vrhunac. Posle toga, znači, ima još nekoliko berbi koje imaju sličan prinos, a kasnije počinje da opada, znači namaljuje se prinos i smanjuju se berbe. Sada je ovo najslabija berba. Najslabija, mnogo najslabija u odnosu na bilo koju sezonu do sad. Prihod, dobro, cena je možda i solidna, dobro je, može da bude zadovoljavajuće ako se uporedi cena maline, ali moglo je mnogo više, ali razlog je, znači, sigurno bolest maline. Znači, nije mogla da ponese rod. Tu utiču više faktora, znači i bolesti,
treba da se usklade svi parametri koji zahtevaju da bude tu dobar prinos.